Marko, ti ja smo zasuzili pre meča. Osećanje je sad malo drugačije. Pre meča smo bili nekako ponosni i sad jesmo, ali neka tuga ipak stoji jer Uroš je bio na koranama. Tuga je što mu fali taj mali korak samo do te medalje, ali biće bitno da se videlo da on može to. Nije neki rezultat, vjerovatno je bila loša taktika od početka, ali šta je tu je, pobedit će Uroš na sljedećem takmičenju i uzit će medalju. Ti bar znaš, on je iskusniji od Uroša, da. Evo ovako, stani da te vidimo i tebi Uroš. On je iskusniji od Uroša. A jest, iskusnije, ima više takmičenja i bolje takmičenje iz sebe, ima medalje, ima nagrade, tako da bilo je na neki način i očekivano, ali da je Uroš pobedio, to bi bilo jedno veliko iznenađenje i za sebe i njegov veliki uspeh, verovatno bi posle toga mnogo više napredalo. Vreme radi za Uroš. Da, ali ovo ne treba da mu bude, znači pad samo mora se gura. Ponosan si, jel tako? Normalno. Čestite, Marko. Hvala.